Ne! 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 Jeszcze jeden się wyryty Antor Mario. Number one. Idziemy. Leć krwa smrty. Zresztą może być druga. Idemo Mario da nie. Ajde. Ne. Ovo je igrica, najbolja igrica je onako misli glupa je. Džavu, ne, kako sam glupi. Ne, Mario naprvedi Mario, vidi ga. Ja neću preći ni pola prvog nivoa, a kamoli do drugog, a kamoli celu igru, ali dobro, a vidi ga bre, najveće bogance ikada od igrice, ne, zastaće se reći, ali prosto sam da, ali šta ćeš, dobro, idemo Mario, ovo je bilo blizu, ali... Ne trke, Julio, trke! Ovo je bilo blizu. Ljudi, ovu igricu nikad neću proći. Joj, kako? Joj, loš. Šta desi? Ne znam. No. Dobro. Nikad neću proći. Ima sada... Pređem barem ovo... Dobre. Ne. Joj, tebrice. Kako ovo za ova igrica nervira. Idi bre. I to je bilo to što se više videa.